Naravno, mi smo ovde zato što zajedno želimo do bezbedne vožnje, podržavamo ovu manifestaciju od početka. Na ovom štandu smo pripremili kratku prezentaciju naših osnovnih guma koje proizvodimo pod oznakom Michelin. U Tiger Tiresu imamo ukupno 10 brendova kojim dezena koje proizvodimo. Najpoznatija naša guma je City Grip, najprodavanija, najbezbednija i od preko 40 renomiranih proizvodjača skutera je ocenjena kao jedna od najbezbednijih pneumatika, pogotovo na mokrom kolovozu. Nadam se da su naši saradnici, naši stanovnici Pirota i šire imali mogućnost u mojoj manifestaciji dobiju osnovne informacije šta znači koristiti bezbednu gumu, šta znači skladišiti bezbednu gumu i naravno druge informacije koje su želeli da imaju u vezi globalne bezbednosti koja nam je potrebna u saobraćaju i šire.